Dobrodošli na moju prezentaciju o ekvivalentnim razlomcima. Ekvivalentni razlomci su upravo ono što njihov naziv nagoveštava. To su dva razlomka koje, iako koriste različite brojeve, zapravo predstavljaju potpuno istu stvar. Pokazat ću vam. Recimo da smo imali razlomak 1/2. Zašto ne piše sad? Samo da vidim da li smo izabrali pravu boju ovde. Recimo da smo imali razlomak 1/2. Grafički predstavljeno, ukoliko nacrtamo to, da imam pitu i rasečem je na 2 dela, to je imenilac, ovako 2. Ukoliko bismo pojeli jedan od ta 2 dela, pojeli bismo 1/2 ove pite. Zvuči logično. Nema ništa preterano komplikovano ovde. A šta ako bismo umesto deljenja pite na 2 parčeta, nacrtat ću ovde sad istu tu pitu, umesto da je delimo na 2 dela, šta bi bilo ako je podelimo na 4 parčeta? Dakle, ovde u imeniocu imamo mogućnost da od ukupno 4 parčeta u celoj piti, umesto da pojedemo jedno parče, ovog puta smo zapravo pojeli 2 od ta 4 parčeta. Odnosno, pojeli smo 2/4 pite. Ukoliko pogledamo ove dve slike, možemo vidjeti da smo pojeli istu količinu pita. Tako da ovi razlomci predstavljaju potpuno istu stvar. Ukoliko vam neko kaže da je pojeo 1/2 pite ili ako vam kaže da je pojeo 2/4 pite, ispostavit će se da je ta količina ista. Zato možemo da kažemo da su ta dva razlomka ekvivalentna. Drugi način, ukoliko zapravo imamo, hajde da uredimo još jedan, recimo ova pita je prilično ružna, ali pretpostavimo da je to ista vrsta pite. Recimo da podelimo tu pitu na 8 delova. Umesto da pojedemo 2, pojeli smo 4 od tih 8 delova. Dakle, pojeli smo 4 od 8 delova. Na kraju smo ipak pojeli istu količinu pite. Pojeli smo polovinu pite. Vidimo da je 1/2 jednako 2/4 i da je to jednako 4/8. Da li sada uočavate pravilnost ako jednostavno pogledamo brojni odnos između 1/2, 2/4 i 4/8? Kako bismo od 1/2 dobili 2/4, množimo imenilac. Imenilac je, čisto da se podsjetimo, broj na donjoj strani razlomka. Množimo imenilac brojem 2, a kada pomnožite imenilac brojem 2, pomnožite i brojilac brojem 2. Isto smo uradili ovde. I to je logično, jer ukoliko udvostručim broj parčadi u piti, onda moram da pojedem duplo više parčića kako bismo pojeli istu količinu pite. Hajde da uradimo još primjer ekvivalentnih razlomaka. Nadam se da će vam to razjasniti poentu. Obrisat ću ovo. Zašto neće da briše? Uzet ću običnog miša ipak. Ok, dobro je. Izvinjavam se zbog ovoga. Recimo da imam razlomak 3/5. Koristeći isti princip, dok god množimo brojilac i imenilac istim brojevima, dobijat ćemo ekvivalentan razlomak. Ukoliko pomnožimo brojilac brojem 7 i imenilac takođe brojem 7, dobit ćemo 21, zato što je 3 puta 7 jednako 21 kroz 35. Dakle, 3/5 i 21 kroz 35 su ekvivalentni razlomci. U suštini ne znam da li već znate množenje razlomaka, ali sve što smo uradili je to da smo pomnožili 3/5 sa 7/7 i dobili 21 kroz 35. Ako pogledate ovo, ono što radim ovde nije neka magija. 7 kroz 7, pa šta je 7 kroz 7? Ako imamo 7 delova pite i pojedemo svih 7 delova, znači da smo pojeli celu pitu. Dakle, 7 kroz 7 je isto što i 1. Sve što smo u suštini rekli jeste da ovde imamo 3/5 i pomnožili smo to sa jednim celim. Što je isto što i 7 kroz 7. Ovo baš pravi probleme. Tako smo dobili 21 kroz 35. Sve što smo uradili je to da smo našli drugi način da zapišemo 21 kroz 35. Počnimo sa razlomkom 5 kroz 12. 5 kroz 12.
To smo želeli da napišemo sa imeniocem. Recimo da smo hteli da napišemo sa imeniocem 36. Kako bismo od 12 dobili 36? Čime ga moramo pomnožiti? Broj 12 se sadrži u 36 3 puta. Ukoliko množimo imenilac brojem 3, moramo da pomnožimo i brojilac brojem 3. Puta 3 dobijamo 15. Dobijemo da je 15 kroz 36 isto što i 5 kroz 12. I da se vratimo na naš prvobitni primer, to nam govori da ukoliko imamo pitu sa 12 parčića i pojedemo 5, recimo da smo to uradili, onda imate pitu iste veličine kao i vaša pita, imate pitu od 36 parčića i pojedete 15 od njih. Onda smo zapravo pojeli istu količinu pita.